susret istini. Tako zašao igosašakom. Vstreča s istinoj. Meeting the truth. U susret istini. Undi varhajt su trefen. Srešta s istinata. Sinantisi mitinalitija. Liv gojš es HMS. Sredba so istinata. În întâmpinarea adevărului. Dragi gledalci, dobroveče, pomaže Bog. Ova je emisija U susret istini. Oče Dragane, pomaže Bog, blagoslovite. Bog blagoslovi. Govorili ste, oče, u prethodnoj emisiji o kultivisanosti, jeli, i o značaju koju kultivisanost ima za kvalitet života, jeli, sve ukupno. E sad, da li nas to onda vraća i na odnose među ljudima i na međusobno razumevanje i sporazumevanje, jeli, opet povezano sa onim o čemu ste govorili? Apropo, ste sa neko u prošloj emisiji svakako da da. Znači, da bismo funkcionisali, da bi imali dobar odnos, mi moramo da se sporazumemo, pre svega sa samim sobom. Znači, opet, apropo svega ono što sam govorio u proteklih 8 godina, treba ljudima da je jasno da čovjek može da dođe u situaciju da je napravi nesporazum sa samim sobom, da se potpuno pobrka, zbuni i tako dalje. A to opet zavisi od svega ovoga što sam govorio i u prošloj emisiji, u proteklim. Dakle, koliko će sebe da kultiviše, ne proizilazi samo od toga koliko će onda uloži truda da sakupi izvesne podatke iz izvesnih životnih oblasti, ne znam, koje kakvih ravni života, ne znam, iz umetnosti i tako dalje, nego pre svega da se usredsređuje na ono što je istina samo u životu. Znači, upravo taj nesporazum i dolazi od nedostatka istine. Znate, čovek može da se potpuno samo zatvori. Dakle, da ima svoju istinu. Jeste, dakle, i onda iz toga proiziđe golema muka i po njega samoga i po sve ljude oko njega. Da bismo funkcionisali, mi moramo da nadiđemo sebe. Da shvatimo šta se zapravo dešava. Mnogo puta smo do sad govorili. Čovek nije biće završeno i savršeno. Čovek ne može da opstane sam za sebe. Čovek je žedan i gladan. U biološkom smislu, bez toga da se nadopunjuje, ne može da postoji, on će da umre. Ista je stvar i još više, još važnije, u duhovnom smislu, intelektualnom smislu. Čovek je gladan i žedan, čovek ne može, ako intelektualno ne napreduje, ako mentalno ne napreduje, čovek će da bude gola stihija. Stavite čoveka u tek rođenog, u izolaciju i dobit ćete običnu životinju. Naravno, ne predispozicije, bez predispozicije da napreduje, ali on će biti goli instinkt. Znači, on nikog neće prepoznavati, neće znati ništa. E, dakle, to treba da jednostavno ljudima bude jasno. Znači, čovek napreduje, čovek živi, čovek zahvaljujući tome što se nadopunjuje. E sad, dakle, ta glad i žeđ čoveka, znate, ono s jedne strane stvara izvesno zadovoljstvo kad čovjek zadovolji svoju potrebu ili kad doživi neki užitak ili kad obraduje sebe. I mnogi ljudi zapravo, ukoliko ne dopru do istine, sam svoj životni impuls, svu intenciju svog bića, dakle sve ono ka čemu su upravljeni kao ljudi, ka čemu teže, svedu na to. Na ono što je, da tako kažem,
jel, mikrofakt, odnosno na ono što je pojedinačni doživljaj. On želi užitak, on želi da je sit, on želi da je u toplom, on želi da je, razumete? E sad, stvar je u tome što to samo po sebi nema konstantu. To samo po sebi ne može da apsolutno utoli glad, žeđ, nikad ne mogu da se utole. Niti može čovek da bude apsolutno zadovoljan. Znate, mi se, kad dođe do boljeg, mi se obradujemo. Vrlo brzo se na to bolje priviknemo i onda to bolje postane loše. Jer čovjek je biće koje teži ka savršenom. A savršenog u materijalnom svetu nema. I materijalno nikad ne može čovjeku da da podlogu za punoću sreće njegovog života. Za ispunjenje. Na to ću se posle vratiti, jer sreća nije samo radost. Dakle, u pozitivnom smislu. E, dakle, a sreća je bitna za život. E, dakle, čovek koji živi tu vrstu, na tome koji temelji odnos, on podsvesno, pa i svesno, to doživljava kao iskustvo. I otuda, što je čovek usredsređeniji na tu vrstu izbora, on je sve agresivniji. Jer ima organsku potrebu da se obezbedi, a drugog doživljava kao nekog koga ugrožava. Pogotovo tog drugog i drugačijeg. Jer onaj ko je u njegov svet ukorporiran, onaj ko je u njegov svet uklopljen, onaj ko mu nešto znači, ko mu je prijatelj, ko mu je, taj je tog još nekako prima, jer mu je koristan. Jer mu razbija dosadu na kraju krajeva. Jer je neko isto kao i on, pa se prepoznaje. Dakle, to je onaj omiotički moment koji ko čoveka budi samo potvrdu, eto, više on lep, pa ja lep. Nama je lepo zato što smo lepi. E sad, koliko ste drugi lepi, to je druga stvar. Ali razumete što hoću da kažem? E, dakle, čovek u meri koliko se posveti istini života, toliko dopire do smisla, jer smisao i istina jedno isto, to je logos života, to je potka života. I samo malo ako se usredsredi na to što vidi, jasno će mu biti da li se za dobro opredelio. Pa čovječe opredelio se za trenutak, za propadljivo, za prolazno, za... Znate, to ni u konačnom smislu, a tek u konačnom ne može da da potpuno stabilnost čoveku. I otuda, bez obzira koliko čovek bio naučen, koliko bio učen, ukoliko ne izađe iz zemaljske ravni života, iz tog što kažem profesor Vidović, puno puta sam ga, sad sam dobio pre neki dan, pre jedno, dve nedelje, tri knjigu od profesora Vladušića, pa sam se oduševio kako velike i u duhovnom i u intelektualnom smislu je iznedrio i taj vek stradanja. Znate, pa to je čovjek u stradanju najviše i opituje u stvari. Jer tu dobija konkretnu podlogu da osjeti šta je. Znači, mogu li ja da sačuvam život svoje deci? Umreće mi sigurno. Mogu li da sačuvam bilo šta? Ne mogu. Šta mogu sačuvam? Samo nadu na Hrista. A ako to imam, imam sve. E, dakle, ti momenti, što profesor Lubardić zovu momenti defundamentalija, kad jednostavno nam se poruše svi oslonci naših zabluda o životu, kad shvatimo nema druge nade do Boga, onda je čoveku lako. Ta obestemeljenost u stvari postaje pravi temelj.
jer shvatimo kako su stvari, zaista. Za istinu. Dakle, tako se vaskrsava iz ove pale pozicije u kojoj se nalazimo mi, gde ljudi se trude samo da naprave šareno, da se što više zabune, da im se potpuno redukuje bilo kakva mogućnost za realnu spoznaju života. Danas ljudi, ja vam garantujem, evo da se napravi jedna analiza psihološka, u 90% ljudi, 90% ljudi biste našli ljude koji žive apsolutno neistinu. Dakle, izvesna potpuna sumanutost, što kaže profesor Petar Jevremović. Iako nisu umoboli, ljudi ne žive realno. Žive umišljaj. E, dakle, međutim, kad se čovek vrati istini i kad počne da živi istinom, i da temelji život svoj na istinu, a što opet ne može bez ljubavi, jer ljubav je istina. Kao što je i smisao istina. Bez istine ti ne možeš živjeti smisleni život, kad ne znaš gde je, šta ti ćeš da buljaš. A isto tako, nećeš primiti istinu ako nemaš ljubavi prema istini. Ako više voliš zabludu od istine, ako ti je slađe to što si u zabludi da si eto u raju, a nisi, svakako će da sledi besmisao tvog života, koja će da proizvede i zablud tvog života i nužno će bio posledice biti propast tvog života. Eno, uzmite Svetog Isaka Sirina, pa počitajte, doneću sledećoj emisiji da počinu. Vidite šta on kaže, šta je pakao za čoveka. Prisustvo neželjene ljubavi. Neprepoznavanje ljubavi. Dakle, kad počnemo da vaskrsavamo iz te pozicije, što kaže Hristos, oni koji su čuli vas, Sina Božjeg, pa su prešli iz smrti u život, oni naprosto osjećaju život. Vide život, vide istinu. Vide da je taj i drugi i drugačiji, pa čak i ako je pokvaren, pokvaren zlom, bolestan od zla, ne sam po sebi zlo, nego bolestan, kao kad čovjek dobije rak pluća, ista je stvar kad dobije rak duše. Zlo je kvaritelj. I koliko god možeš, trebaš da se trudiš da ga lečiš. Da se Bogu moliš, da ga Bog izleči. Razumete? Dakle, što je čovek, onog momenta kad čovek kaže Bogu da, tog momenta sama blagodat ljubavi Božje koja ispunjava tog čovek čini da taj čovek počne da živi istinom. Ali ono što je još bitnije, Bog nikog nikad ne ostavlja. Pa ni te ljude koji su krajnje odstupili od njega. Bog svima nudi, Bog samom đavolu nudi pokajanje. I to treba da znamo. I potrebno je da se čovek obrati. Znači, e sad, neko tu ljubav primi više, neko manje. Neko istinu primi više, neko manje. Neko smisao života primi više, neko manje. Ne postoji čovek i ne postoji narod koji tu klicu nema. Pogledajte antički svet. Šta tamo Kliment Aleksandrijski, pa znate, to je svoj vrstan sad malo da napravimo digresiju, i apologija i nama. Pa znate, sveti oci nisu, pošto nas kritikuju da je naša emisija poprilično filosofska, da nema veze s verom, mnogi ovi zilotujući i tako ovaj. Različno. Zato što ne znaju ni crkvenu istoriju, ne znaju patrologiju. Ne znaju dogmatiku, je zato to tako kažu. Pa znate, sveti oci su se trudili da
ono što je istina, Bogom otkriveno u Svetom pismu, istina koja oživotvorava, istina koja je temelj života, istina koja je blagodat koja ukrepljuje, istina blagodat koja prosvećuje, istina koja je blagodat koja čine ljudi srećnim, učini da se voli i tako dalje, je morala da se prenosi jezikom koji je shvatljiv, ali ne svima. Zato su i apostoli različitim kvalitetom, ne znam ni ja, nivom elokvencije propovedali, odnosno kvalitetom izrazom reči propovedali kako su propovedali. Neko je propovedao za intelektualce, neko je propovedao za običan narod, nepismen i tako dalje. Neko je propovedao za one koji su verujući, neko je propovedao onim koji su neverujući. Ja momentalno propovedam kome god mogu, pre svega neverujući. Jer je takvih mnogo više. Imaju a dobili učinu. Smo prostor. Eto, to je, dakle, smisao ove emisije misionarske. Upućene onima koji nisu sigurno ili okrenuti veri. Pa pazite, recimo sad mi pade na pamet. Prvi Vaseljenski sabor je uveo termin u ispovedanje vere koji nije bio biblijski. Homusios. Izličke filozofije. Ali, čiji je otpor bio? Jeretik. Arijanci nisu hteli da prihvate i ostali su u svojoj verskoj zabludi samo zato što nisu hteli da prihvate. Jer nisu mogli na kraju krajeva ni da prime. Jeste, pa Bog nas, znate, Bog nije stvorio završen svet. Onog momenta kad svet bude završen, on će biti mrtav. I kad prestane vreme, biće, kaže se ti Maksim Aikinito Stasis, nepokretno kretanje, ljubav. Ljubav je kretanje iako se ne krećemo. Razumete šta hoću da kažem? E sad, da se vratimo na našu temu, da ne bude sada odemo skroz u drugom pravcu. Dakle, upravo je to ono što je iskustvo crkve. Upravo je to ono što, čime živi crkva. Upravo je to ono kako se hrišćanin odnosi. I to je ono što mi moramo da tražimo u onima koji to nisu. I da to podstičemo. Pa da li je pred nama musliman, da li je pred nama hindus, da li je pred nama katolik, da li je pred nama, oni su hrišćani, mislim da ne bude sad da ovaj... Budiste, bilo ko, ali kažem... mi moramo da se trudimo koliko god možemo da prevaziđamo ono što je brana i što je smetnja i ono što od Boga nije, a da podržavamo braću svoju po Adamu i Evi, pa bez obzira ko oni bili, u onome što im Bog dao, a što jest. Ako ima jedna logosna nit za nju da se uhvatim. Znate, ja sam nekad u zatvoru provodio i po 5-6 sati sa zatvorenicima. U razgovoru, u smislu neke logoterapije, što bi rekao onaj, kako se zvao? Viktor Frankl. Frankl, da. Frankl. Ne bi li nit jednu uhvatio i pomogao čoveku? Ta preostala nit u čoveku koja je ostala. Ako uspete da je pronađete, ako mu nađete žicu, što kaže naš narod, možda ste uspeli za tu slamku da povučete nekog. Da ga podstakne. Naravno, ja ne mislim da su oni ružni, a ja pametan. Ili ja lep, a oni gadni i tako dalje. Ne, nego jednostavno svi smo u situaciji da obolimo. Niko nije imao ni istu, ni isti život, ni iste uslove. E, dakle, to je ono što je bitno da se shvati. Tome kultivisanost i kultura služi. Znate,
mi moramo da podržavamo kulturu jedni drugi. Ne može da dođe neko i da kaže, ne znam ni ja, ovo je ružno ili ono je ružno. Pa idite u Afriku i naći ćete kulturu kod onih primitivnih plemena. I oni imaju muziku, i oni igraju. I ako imate dovoljno ljubavi, sve ćete da razumete. Ili bolje nemoj da idete. Ili bolje nemoj da idete. To što je njegova muzika drugačija, što je njegov običaj drugačiji, to što on ne nosi pantalone nego, ne znam ni ja, neku krpu je uvezan, to ne znači da on nekulturan čovjek. I da nema talenta da bude čovjek, to još više. Pa znate, čovjek se razlikuje od životinje samo u jednom jedinom, što može da prevaziđe sada tren, što je svestan odnosa vremena i večnosti, što je svestan toga da je smrtan i što traži spasenje od smrti. To od najstarijeg istorijskog perioda do danas imate kao nit. I bez obzira gde išli, vi ćete to kod ljudi da nađete. Dakle, tamo u onoj, onom, ne znam, prašumi u Amazoniji, kod naj, da tako kažem, divljih plemena, mada je tu uslovno rečeno, sad ne bude kao malo pre ovaj lapsu za katolike, dakle, to ćete da pronađete. Da mere vreme, da znaju da su smrtni i da traže spasenje. Apsolutno, ne postoji. Čak i kod ateista vi možete da pronađete sve elemente, prošle misli sam govorio, vere u Boga, ali antivere. Svoj vrstan kult, ili? Antivere. Za njih je smrt Bog. Za njih je zlo apsolutni gospodar. Za njih je besmisao apsolutan. Na kraju sve smrt poništi i više ničeg nema. Na kraju krajeva čitava Siona je ovako kako jeste. Ovo je sad samo efemerno, sada treba, nema ga više, gotovo je. Zato posljedice ima koje ima. U onoj meri koliko je čovjek bezbožan, on je i protiv božan, pa onda mu ne trebaju ni Božji zakoni, ni u tom smislu da ga reguliš. Iako zna da srlja, da sve oko sebe drobi, da moće da jednostavno izužitka da nekog izmaltretira, siluje, ubije, otme, opljačka, ojadi. Sve to nije mnogo važno iz te perspektive. Kažem, kad krenete tom nizlaznom putanjom od smisla ka besmislu, od ljubavi, ćete ići sigurno ka odsustvu ljubavi, ka mržnji duše. Smrzne se ljudska duša i postane santa leda. I čovjek postane mrtvac, pravi. Čovjek, a u njemu nema ljudske duše. Životar je mrtav. I što je još gore, tu klicu smrti koju u sebi nosi, projektuje oko sebe i na sve druge. Razara život oko sebe. Znate, Sveto pismo, evo sad smo Velika sreda, pa Strasna sedmica, apsolutno daje punoću, potpuni anakefaleosis, odnosno rekapitulaciju, potpuno prepevavanje smisla ljudskog života. Znači, ja sam to kad sam bio u Jerusalimu pre koju godinu apsolutno shvatio, kaže patrijarh Jerusalimski, kaže, ko dođe u Jerusalim, pročite peto evanđelje i shvatio je šta u ona četiri piše. Saista je tako. Kad sam stojao na Elejonskoj gori i priča nam ovaj Srđana što je bio putovođa, kako se sve dešavalo i šta se zapravo zbilo. Znate, Hristos kad je krenuo, svi su ga prepoznavali. Ko je? Slepi vide, gluvi čuju, mrtvi vaskrsavaju, gubavi se čiste, ludi i besomučni postaju pametni, nema greha. Ljudi se raduju, tu je Bog.
i prate ga, i idu, i gde Hristos prođe, javlja se Judeo hrišćanska crkva. U Jerusalimu prima ga narod, ali oni koji su se obezbedili, ne. Veliki inkvizitori, ne. Zato što im udara na firmu. Što bi rekli, interes. Ja. Na interes. Oni su se udobno ovde smestili. I pazite, iako su znali da on nikakva opasnost pod njih nije, držali su ga tamo u, odmah u toj apsani gore, bio je donji sprat za razbojnike, a onaj Varava je bio u rupi dole. Oni nisu pustili Hrista, nego su pustili Varavu, a Hrista su razapeli. Zašto? Zato što im je porušio kutije. Zato što im je uzeo platu. Zato što im uzeo ono u što su se oni nadali da će se preko toga obezbediti. A pustili su Varavu da bi opravdali zašto oni kao sistem postoje, da bi imali koga da ganjaju i da pokažu, pa mi se staramo o vama. E, to je zabluda njihova. Sad ovo da ne bude da aludiram na građanske vlasti i tako dalje. Ne znam, ovo nema veze sa ničim. Dakle, uopšte nema veze sa državnim aparatima. Nego ima veze sa ličnim stavom i odnosom čovjeka prema životu. Mi se tako ponašamo inkvizitorski i kao Kajafa i Ana prema svojim bližnjima. Kao što se su oni ponašali prema Hristu, mi se tako ponašamo prema svojim bližnjima. Zarad toga da bismo obezbedili sebe i svoje kase, u stanju smo da satiramo sve oko sebe, a samim tim satiramo i sebe sami. Očitavam prilika da završimo razgovor, pošto je vreme za emisiju isteklo. Hvala. Da. I da poželimo praznik Vaskrsenja svima. Koji je pred nama. Koji je pred nama. Neka je Bogom blagosloveno i da se radujemo Gospodu koji je došao da nas spasi. Amin. Hvala. Bogu hvala. Dragi gledalci, bila je ovo emisija U susret istini. Do sledećeg susreta. Želim vam svako dobro od Gospoda, laku noć i s Bogom. U susret istini. To lako zašao i go se šako. Vstreča s istinoj. Meeting the truth. U susret istini. Um die Wahrheit zu treffen. Srešta s istinata. Sinantisi mitinalitia. Liv goiš es HMS. Sredba so istinata. În întâmpinarea adevărului.